Drugari, kad već toliko pričamo o ruži, da li znate koliko je bilo olimpijaca u našem naselju? Pitanje je interesantno. Hajde da ih napravim. Da krenemo redom, prvi je Branislav Simić, zatim Zvonko Vujin, onda Rmići, otac i sin. Bane, da, u pravu si, ali ima ih još i to Katarina Simonović, Jovana Brakočević i Ivana Španović. Bila je i Zorica Gardinovački-Mašić, rukometni sudija. I treneri Jani Hajdu i Veselin Vučićević. Ajde onda da pogledamo. Ajde. Ajde. Evo vidimo. U Ružu Šulman sam došao jako davno. Ja već valjda imam 50 godina. Odmah poslije olimpijade u Tokiju uselio sam se, i valjda i godina ranije uselio sam se u stan u Ruži Šulmanu. To je tad bilo novo naselje, nešto novo, nešto nepoznato. Govorili su da je to daleko van centra, van grada, međutim smatram da to je jedan od najlepših delova grada Zrenjanina u ono vreme bio. Sve je bilo novo, sve je bilo lepo, sve je bilo čisto, ofarbano, okračeno. Tako da smo mi, kad smo se uselili, stvarno imali jedno puno uživanje. Pa Boga mi davno je bilo, ali mogu uvijek da kažem zaista sa punim zadovoljstvom i kada se god setim i kada god pomislim kada sam ovdje došao da mi je to jedna ovako draga uspomena, jer zaista mnogo lepih uspomena me veže za naselje Ruže Šulman i tu sam praktično i opredelio se da provedem svoj ceo život, ostatak života, jer jednostavno ovo naselje mi se mnogo dopalo i ne znam šta bi trebalo da se promeni da bi ga ja promenio. I zaista samim dolaskom u naselje Ruža Šulman stekao sam dosta ovdje drugara, dosta prijatelja, dosta poznanika i mogu reći da je jedan lepi deo mog života zajedno sa mojom sportskom karijerom vezan za ovo, ja bih rekao, prije svega predivno naselje. Ja sam došla da živim 2007. kada sam kupila stan ovde, 2007. sam se i udala. Utisak, pa ja zašto sam izabrala ovo naselje? Zato što je centar Zrenjanina, znači sve je blizu, naselje je mirno, za decu prilagođeno, znači ne morate koristiti automobil, ne morate koristiti bicikli, znači sve što vam je treba je na dohvat ruke, a pritom kao mala, pošto sam ja rođena u Mužlji, puno dobrih drugara sam imala sa ovog naselja. Vežemo jako lepe uspomene i asocijacije na Ružu Šulman, tu sam rođen. Tu sam išao u školu 2. oktobar koja je 200-300 metara odavde i tu sam upoznao drugara, drugarica i jako me vežu lepe uspomene, a i što se tiče uspomena, jako lep kraj za odrastanje dece. Moje mišljenje i uvek sam i posle škole i posle treninga paralelno išao da igram i košarku tuda na terenima i družio se sa drugarima, izlazio, tako da
samo lepe reči i samo reči hvale me sećaju za naselje Ruža Šuman. I srećan sam i drago mi je da sam se rodio u ovom naselju. Kad sam se uselio 80-ih u ovu zgradu, koja je onda sagrađena, meni je bilo ovde izuzetno i prijatno i sve, ali me je život uputio na drugu stranu. Porodično sam morao da, zbog mog deteta, da se iselim odavde. 94. znači živeo sam 10-12 godina ovde i sa svim mi je odgovaralo da budem, ali sve se promenilo. Prva asocijacija je leto, da vam kažem, upravo leto. Vreme leto je toplo i sve je zeleno. Svi se znajemo, znaš, na Ruže i to je uvek meni najprvi stvar što mogu da kažem i da, kako da objasnim, za nekog što ne živi u Srbiju, znaš, što samo dođe za leto, da ima taj osjećaj da imam familiju i tamo, to je veliki stvar. Katarina je sa 9 godina počela da pliva u Americi i s obzirom da su tamo mnogo intenzivniji treninzi i nema prekida tokom letnjeg raspusta, posete koje je ovde obavljala svih tih godina je prosto traže način kako da ona nastavi. Onda smo rekli, počekaj, imamo mi bazen, imamo mi klub, zašto ne bi obavili razgovor i tako je ona i upisana u Proleter i nastavila sa tim treninzima. Onda kad su naravno treneri u Proleteru videli koji je to uspešan sportista i koliko ambicija ima, onda su rekli, ok, Katarina, plivaš za nas, idemo dalje. Tako da je ona paralelno plivala i za školski tim, odnosno tim u Arizoni gde je živela i za Proleter koji je neizmerno zavolela. Zvonko Vujin je zamenio svoj stan sa dobrim drugom iz humanih razloga. 79. pošto ovaj Pataki radi u SIZ-u za zapošljavanje, nisam sigurna. On zamolio Zvonka, pošto oni hoće još jedno dete, a tašta ne da putuje više na Vagljaš, kao, jel bi se promenio stana i to sve dođe Zvonko, meni kaže, pa lepo je učiniti, pa još godinu dana mi dolazimo tu, mi smo već počeli. I sad mi doselime. A onda tako on kaže, pa znaš, pa njegove, dobro, aj, selimo se. I Patak i otišao gore, Pa da, onda sam ja 2 godine putovala jer nisam htjela da pređem u Njegoš baš. Pa znate šta, Ruža Šuman je bio novo naselje. I u Ruža Šuman su dobili stanove, pošto je to bilo periferno naselje, nije bilo toliko atraktivno, recimo, kao neki drugi delovi grada, jako mnogo mladih ljudi. Mladi ljudi ženili se, udavali, rađali decu. Ja sam se uvijek družila sa dečacima i moje 2 najbolja drugara su bila baš ovde u naselju i mi smo stalno bili zajedno. I prije nego što sam se ja preselila, posebno posle kad sam se preselila, bukvalno, posebno u ovom parku stalno smo sedeli, ja i jedan drugar posle škole i uvek me vežu divne uspomene za ovo naselje. Na Ruži zna se da je broj 1 spomenik, broj 2 nam je teren iza vrtića, znači to je taj neki početak. Posle sad već prelazimo na košarkaške terene, znači ovde iza, znači gde se skupljaju u zavisnosti od vremena, znači bicikli, rošule, još uvek težimo ka nekim, iako su vreme kompjutera, vreme telefona, tableta, ali još uvijek kad dođe neko vreme, deca su tu i šta je dobro? Dobro je da se oni lepo pozivaju, da se spuštaju i da se traži ta lopta koja je obeležila ovo nasilje. Meni je zanimljivo kako se oni sećaju života u našem naselju. Ja se sećam, jedan dan je baš bio specijalan i specifičan jer je bio strahovit pljustak, ali je bilo toplo, onako letnje vreme. I mama nas je pustila da izađemo po tom pljusku
bosi i nije nas bilo, ne znam, možda pola sata, sat, mi smo tako pljuskali po barama, braća i ja, svuda smo išli po ruži, potpuno smo bili pokisljeni. To je tako bio jedan doživljaj koji dan danas pamtim i nekako, kad god je pljušti, onako baš ali da pljušti kao što je pre neko veče ovde bilo, čovek, mislim, ja se toga setim, to mi je prva asocijacija na ružu, na kišu i na moju braću. Svako je imao svoje igre i ne znam, moje uvek vezuju za moju braću, tako da sam i uvek radila ono što su i oni mogli da rade. Ipak je bila tu i razlika u godinama koje se danas potpuno je neprimetna, ali ipak ranije 4 godine razlike je stvarno bilo mnogo. Bilo je mnogo mlade ljudi, mnogo se radilo normalno. A onda je nekako to bilo normalno. Normalno da se ima 2 dece, mlad sve se venčavao. Nije se čekalo 30-35 godina, ko sad i 40, nego se to sa 20 godina, 22-3 godine se ljudi venčavali i odmah se išlo u proizvodnju djece. Drugo, ko je ko je zaposlio se, on imao siguran posao. Nisu te plate bile prevelike, nisu ti standardi bili neki jako visoki. Možda sad bolje živimo, ne možda, nego sigurno bolje. Ali onda je sve taj osnovno za život je sve bilo jeftino i sve je bilo pristupačno, dostupno i manje je bila razlika. Bili smo ujednačeniji i zato smo verovatno bili i zadovoljniji i bolje se slagali između sebe i bilo manje svađe. Imali smo ovde igralište i to je bilo glavno stecište omladine i oni su jedva čekali kada sam ja jednostavno završavao trening, kad sam imao malo slobodno vreme da tu dođem s njima i onda su tu naravno bile lopte odmah, raznoraznih lopti, počeo fudbalskih, rukometnih, košarkaških i sva su jedna deca čekala da se ja pojavim da bi se igrao s njima, a između ostalih i moj sin. Pa kao mali najviše sam se igrao košarke. Tu su bili tereni jedni gde sam ja stalno provodio vreme, stalno išao na turnire košarke, izlazio i mogu da kažem da kad sam trebao da dođem kući, uvek sam u minut dolazio kući, znači bio sam mali i onda pre spavanja stalno sam išao da igram posle škole, posle mog treninga rukometnog i sad igram i košarku, basket. Ruža je poznata po dobrim komšijskim odnosima. Pa prva asocijacija, dobra komšinica, dobro dete, bila tada i naravno sportiskinja i ponos što je živela u našoj zgradi. Kad je vidim i njen uspeh, I sad, bez obzira što je u Novom Sadu isto, ona je deo ove naše zgrade, deo ovog grada. Ona je ovde uspeh ostvarila u našem gradu i živjela je u našoj zgradi. S obzirom da je odrasla u Americi, hrana joj je ovde uvek je bila oduševljena. Teto, ovo ima i miris i ukus, ovo je stvarno specifično. Ono što je bilo omiljeno, bile su palačinke. Znači, 24 sata može palačinke. Ja kažem prvo nešto konkretno, pa onda palačinke može. Tako da se period kad je ona provodila ovde sve, može palačinke, može. Mi smo sustavili jedan pre svega drugarski odnos, jedne lepe komšijske kontakte, prijateljske kontakte. Moj posao je bio sport i ja kada sam to radio sam sa nekom, ajde kažem, punom dozom profesionalnosti, ali kada se nađem sa ovde ljudima, onda sam znao da odem i tu u park, da sednem da pogledam partiju šaha kada penzioneri igraju, da se podružim s njima, ispričam, oni me pitaju šta je to, kako je u sportu. Ja sam uvijek bio spreman da im to objašnjam, da uđem s njima u razgovor i zaista mogu da kažem da je to bila jedna baš onako prijateljska baza razgovora. Nije postojalo nikakvi ni sukova, ni svađa, ni nešto. Sve je to odmah se rešavalo, svi problemi, svi smo pazili na ulaz da bude čist, da bude lep, da bude cveća, da bude oprani prozori i tako dalje. Praktično se svi trudili da svaki ulaz bude što lepši i što bolji. Zanimljivo je pitanje koliko je Momir Rnić uticao na svog sina da se odluči baš za rukomet. Pa sigurno da on ima malo u tome udela da me povukao na rukomet, ali moja iskrena i velika želja je bila da budem košarkaš, ali ne mogu da se žalim, kako se zove, i veoma zadovoljan svojom rukometnom karijerom.
On je jednostavno, kažem, izabrao taj rukomet, igrao se s tom decom. Mogu da kažem da je bio izuzetno talentovan za basket, međutim, eto, valjda ga je ta moja neka ljubav prema rukometu i to gledanje tih filmova, kaseta, CD-ova oko rukometa, eto, opredelilo da se i on bavi rukometom, ali uglavnom svo to doba detinjstva svoga provodio ovdje upravo na igralištu ispred ove zgrade broj 24 ulaza gde sam ja stanovao, gde se on rodio i mislim da je i on tu jedan svoj lepši deo rekao bih svog života proveo ovdje u naselju i kad god, eto, to sad je u Nemačkoj, kada god se čujemo i pričamo, on se uvijek posjeti rado tih dana je sa Ruže i tih drugara koji su ovdje bili sa njim i gdje je provodio, praktično ovdje išao u Sunčicu, u vrtiću, ovdje u školu, drugi o tome sve mu je bilo tu, znači i celo to njegovo detinjstvo je vezano za ovo naselje. Ja se nisam uopšte odlučila za odbojku. Ja sam trenirala košarku pre toga zbog mame. Mama mi je bivša košarkašica i obožavala sam košarku. Međutim, neki splet okolnosti, prestala sam sa tim i onda ona nije htjela da... Onda ona nije htjela da sedim u kući, tako da ništa ne radim, pošto je videla i da rastem i da imam potencijal i sve. I onda me bukvalno vezala u auto i odvela na odbojkaški trening i tako naterala da počnem se bavim odbojkom. Tek posle par treninga sam se u stvari prvo zaljubila u način rada tog trenera, sa kojim sam i dan danas u kontaktu i onda posle i u sam sport. S obzirom da je težila ka vrhunskom sportisti, a ono što je meni bilo onako žao i krivo, sportista ima puno odricanja u smislu druženja sa ostalima, u smislu uživanja u nekim drugim stvarima sem u sportu. 2 puta dnevno treninzi koji su trajali po 2-3 sata su naporni za nju. Bilo mi je žao što ne može više vremena da provede sa drugarima, sa svojom generacijom, da se druži. Ali ona je imala zacrtan cilj, kad god je imala slobodnog vremena, uvijek je to iskorištavala i nije joj brzo, imala je brzi oporavak, brzo je nadoknađivala snagu koju izgubi na treninzima. Tako da je stizala ona i da se viđa sa drugarima, sa sestrom, braćom ovde koja je imala, da se druži sa njima, bilo je sve okej. Za mladog čovjeka, za mlad dete, ja sam sa 13 godina počeo s revem. Kad sam dobio prvu trenerku od kluba, da idem na jedno takmičenje, ja je nisam skidao, to je meni bilo najlepše odelo na svetu, znate. Ja nikad nisam igrala odbojku van treninga. Ne znam zašto je to tako. Mislim da je to nešto što se, kao što pevači nikad ne pevaju karaoke. Nešto vezano profesionalno. Da se ne povredim, da ne ispadnem smešno, ne daj Bože, da mi neko ne napravi poen. Tako da sam uvek izbegavala, čak i u školi nisam volila da igram te odbojkaške turnire ili ne znam. Ili da se ja pravim važno, što ja možda znam više od druge dece i nikad nisam. Igrala sam basket sa braćom posebno, fudbal sam obožavala, posebno da branim, ne znam iz kog razloga, možda neki mazohizam da me pogodi lopta, ali da, te sam sportove igrala, odbojku nikad. A ovamo, gde god krenem, gde smo bili, imam da me pozovu, mogu da odem s decom, da budem na takmičenju, ako nemamo para, oni su ti koji mogu da nam pomognu. Ne mogu da spomene sve gradove. Puno je toga bilo po svetu. Tako da sa svim je ostalo u lepom i trajnom sećanju. Naselje Ruža Šulman u Zrenjaninu pripada mesnoj zajednici Dositej Obradović. Učesnici i osvajači medalja na olimpijskim igrama iz naselja Lesnina i 4. juli, koji su također deo mesne zajednice Dositej Obradović, su i veslač Milorad Stanulov, vaterpolista Slobodan Nikić, i odbojkašica Maja Ognjenović. Dugogodišnji atletski trener Jani Hajdu prepoznao je talenat i potencijal Ivane Španović. Imao je najveći uticaj na Ivanin razvojni put, od talentovane devojčice do svetske atletske zvezde u disciplini skok u dalj. Jani Hajdu bio je 12 godina sa Ivanom, sve do 2010. godine. Stanovnik je naselja Ruža Šulman od 1979. do 2002. godine.
Učesnik je letnjih olimpijskih igara u Pekingu 2008. godine kao trener Ivane Španović. Za Ivanu mogu da kažem sve naj, dobra sportistkinja, atletičarka, živjela je tu, išla je u srednju školu, dok je završila srednju poljoprivrednu, jedno 6-7 godina, dok nije otišla u atletski klub Vojvodina, to je, eto, ako je 2010. Sve mogu da kažem dočekali smo je sa to juniorskog bronze, nama je bila zlatna, i evropskog, tog što je bilo isto zlatno, tu je bila organizacija, nas dve, njena majka. Ona super porodica su, pre svega zgodna, lepa, jedna od najlepših atletičarka po meni. Ivana Španović kao uspešan sportista uzor je devojčicama i dečacima koji tek stasavaju u sportovima kojima se bave. Ivana je učestvovala na 3 olimpijade. U Pekingu 2008. godine, u Londonu 2012. godine i u Rio de Janeiru 2016. godine. Svoj najveći uspeh Ivana je ostvarila na olimpijskim igrama u Riju, kada je osvojila bronzanu medalju. Šta olimpijada znači za svakog sportista? Meni je postalo jasno posle prve, druge utakmice da imamo jako velike šanse iz mnogo razloga, da ćemo biti vrlo blizu te medalje, ali ja nikad ne idem tako daleko da kažem da sad ćemo uzeti kao što je bilo 2011. to zlato u Beogradu. Nisam mogla da kažem 100% uzet ćemo. Mi smo to toliko želeli da se to prosto videlo na terenu kao što se videla i ta olimpijska medalja, ali ja uvek idem korak po korak, poen po poen, utakmica po utakmica. Iskreno nikad ni ne znam protiv koga igram narednu utakmicu jer to samo brka osjećanja, pomuti pamet, čovjek zaboravi šta treba da radi protiv tog protivnika u datom trenutku, tako da nikad, meni kad god sam davala intervju, nikad nisam znala sa kim smo u grupi, s kim igramo, znala sam samo prvu utakmicu. I to je bilo, isto tako je bila i ta olimpijska medalja, nikad ništa, mislim, nisam ni predviđala, želela sam uvek, ali šta se desi, desi se. Ovo je najsjajnija medalja, znači najsjajnija medalja iz moje niske velikih medalja, ima i zaista dosta. Ovo je olimpijsko zlato iz Los Angelesa i mislim da to ne može da se meri sa ničim. Ima i medalja svetskog prvaka, ali kažem to je samo rukometno, a ovo je olimpijada gde su bili učesnici svih, znači ostalih sportova i gde su bili najveći sportisti celog sveta na jednom mestu i zaista ova medalja iz Los Angelesa ne može sa ničim drugim da se meri. Ovo je ovde pored isto medalja iz Seula, to je bilo 3. mjesto, bronzana medalja, znači 2 medalje sa olimpijade, jedna zlatna i jedna bronzana. Prvo su se ruke u neke zavoje. Ne, stave zavoj kao bandaž, ali Ja mislim da je svi ja nisam imao nikad. To je najveće dostignuće. Ja mislim svaki mladi sportista koji se bavi nekim od sportova olimpijski sanja medalju, a da ne kažem najveći san je da dođe do zlata. I ja sam kao dete stalno želeo da idem na olimpijadu prvo.
Pa onda ga pobeđujem i tako. Sve se sklopilo na neki način. Razne generacije sportista pamte Zrenjanin kao svoj grad. Sve što je vezano za domovinu je naravno nekako čovjek se razlije tom toplinom i sve što je vezano za Zrenjanin u meni budi posebno osjećanje i jedva čekam da se vratim kući. Kad god se vratim kući, kad god mi nešto neko spomene, da li za Ružu, bilo šta vezano za Zrenjanin, potpuno je nebitno, ja kao da prodišem i kad dođem ovde, mislim sad i živim tu, imam stan, kad dođem živim, imam tu stan, tako da to je sve nekako povezano usko. Ja sam i malo pre rekao, u svakom slučaju, ja ne znam šta bi trebalo da se desi da promenim ovo naselje. Ja sam našao ovde sebe, mir svoj, moja familija i zaista kažem, stekao sam dosta ovde dobrih komšija, dosta poznanika i ne verujem da bih ikako mogao u Zrenjaninu bilo gde drugo da živim nego ovde na Ruži Šulman, jer zaista kažem, ovo naselje mi se mnogo dopada i jednostavno ja gde god pričam i kada god pričam sa ljudima iz Zrenjanina, ja kažem da je ovo najbolje naselje i da ne znam šta bi trebalo da se desi da ga promenim. Poštovan sam bio i cenjen i ja sam uzvratio ljublja od Zrenjanina jer recimo kad god me pitao odakle ja kažem iz Zrenjanina, ja sam Zrenjaninac. Praktično ja ni ne znam odakle sam, ali osjećam se lalom i Zrenjanincem. To mi je puno. Dok se neki novi klinci igraju u naselju, olimpijci im poručuju. Pa po meni sport donosi mnogo toga pozitivnog. Prvo kod po meni razvoja dece, gde se ne ide krivim putem i gde nema nikakvih onih stavki što se tiče, a znate vjerojatno na što mislim, sport je jako zdrav. Ali u sportskom vrhunskom rukometu ima dosta pritiska i svega, tako da bi ja preporučio mladima da se oni bave tim nekim prosečnim, ako može da uspe u vrhunskom sportu, samo napred. Jer nije za svakog baš, mislim, vrhunski sport. Meni je najbitnije da čovek uvek nosi sa sobom ono što je bio tokom celog života. Znači, ja sam prošla skoro sva naselja u Zrenjaninu, sva naselja su mi ostala u jako lepom sećanju i Ruža Šulman, kraj mog detinjstva, odlazak za Beograd, to je stvarno, Ruža je jako sam vezana za Ružu i ta neka posljednja scena kad ja odlazim, kad sam u kolima, mama me vozi, moje braća koje plaću, to se ovde desilo, znači to su stvarno neke stvari koje ću uvek nositi sa sobom, uvek znam ko sam, šta sam, odakle potičem i to je jako bitno da nikakav novac, nikakve nagrade, nikakva putovanja, to je sve nebitno, ono što je, odakle čovek potiče, to je u stvari ono što poručujem mladima, da nikad to ne zaborave i da uvek nose sa sobom delić svoje istorije. Znači ja ne mogu da se merim sa njima jer ja nisam postizala vrhunski rezultat kao sportista. Znači ja sam, sudije su nešto, obično nas tretiraju kao neko nužno zlo na terenu, ali prosto ja sam izgurala jedan devojački san. 2008. sam ostvarila ono što je najbitnije, imam devojčicu koja je rođena ovde, trenutno je bavi se atletikom. Za to je zaslužna naravno Ivana Španović koja je dala veliki doprinos i koje tek njeni rezultati, ja mislim, u narednom periodu će mnogo značiti za decu, pogotovo decu sa Ruže. Znači, moja devojčica Teja Mašić trenira u atletskom klubu Proletar na čelu sa Mirjanom Grujić i mislim da će oni postizati vrlo dobre rezultate u budućnosti. Mislim da je ta želja za uspehom najvažnija i razume se uz želju za uspeh da ide i želja za radom i mogućnost za radom.
treba trenirati, ništa drugo. I onda će se uspjeti svude. Razume se, ne može svako da uspe i ne može na kraju krajeva svako da voli sve. Ima toliko raznih i sportova i toliko raznih zanimanja, toliko raznih interesovanja i u svakom se može uspjeti, može se postati prvi i najlepše je što kaže Čkalov, mislim je na ruski pilot, valjda, koji prvi put preletio severni pol. Nemojte me držati za reč, što sam jako davno čitao, koji je kazao, ako hoćeš da postaneš nešto, budi najbolji. Znači, šta god da rade, čime god da se zanimaju, poruka mi je, trudite se da budete najbolji. Najbolji u porodici, u kući, u ulici, u zgradi, u gradu, u državi, na svetu i tako dalje, ali šta god radite, trudite se da bude najbolji. Znači, da se opredele za sport, a ko voli veslanje, taj će da obiđe zemaljsku kuglu, zato što postojimo svuda i možemo da odemo gde god budemo hteli i želeli. Ja se zovem Teja Mašić, živim u naselju Ruža Šulman. Moj sport kojim se bavim je atletika i njega treniram već 5 godina i moj idol je Ivana Španović. Pa moj sportski san je sigurno da budem na olimpijskim igrama. Zašto ti je baš Ivana idol? Pa i zato što je sa Ruže i zato što je bila i na olimpijskim igrama i osvajala je baš puno medalja. Veselin Vučićević je poznati zrenjaninski trener u veslačkom sportu. Godinama unazad posvećen je radu sa najmlađim kategorijama veslača. Na letnjim olimpijskim igrama u Moskvi 1980. godine bio je trener Milorada Stanulova. Tada su u veslačkoj disciplini Double Scull Milorad Stanulov i Zoran Pančić osvojili srebrnu medalju. Igra i druženje sa vršnjacima bitan su deo razvoja naše dece i ne smeju se zanemariti. Vreme koje deca provedu na igralištu i sportskim terenima zalog je za njihovu zdravu budućnost. Možda se među ovom razdraganom decom koja se bezbrižno igraju u naselju Ruža Šulman krije neki budući učesnik olimpijskih igara koji mašta da se popne na pobedničko postolje. Oni su ponos našeg naselja i grada Zrenjanina. Ovo je bila naša priča o olimpijcima iz naselja Ruža Šulman u Zrenjaninu. Svim sportistima želimo uspešnu karijeru sa puno sportske sreće, a učesnicima olimpijskih igara što više osvojenih medalja.